budite ljuti. Ljuti, Matej. Ljuta, Mašo. Ne tuža, nego ljuta. Matej. Ljuta. A Uroš se ne vidi, bravo Uroše. Ajde, 3-4 sat. Ne. A stani. Ajde, Mašo. Ne. Matej, pa mrak će da pasi. Ne moraju, Anton. Ne kaži samo ne. Slušajte, samo da kaži samo slušajte. Ne. Idemo sada kod Franceske da ih damo. Da damo njeno cijelo srce. Idemo sada kod... Ljudi, vidite što sam našla? Dobro. Čekaj. Matej, nemoj da se smeješ. Matej, ne smej se. Matej, ništa, samo žmuri. Dobro, tetka razume. I zamišljaj ono što ja pričam. Matej, samo ništa, samo zažmuri. Mama, pusti me. Mama, pusti me. Sad zažmurite. Wow. Čekaj. Moram da zažmurite. Ćao, drugari. Dobrodošli u naš video. Dobro, ajde. Šta ima još? Krava koliko daje mlijeka. Mlijeka? Da, slušaj. Je. Da sam se rodio. Ja, što bi... Naprito. Matej. Ajde, može. Ajde, odgledi se. Ajde, Matej. Jo, što bih ja volila da se... Da sam se. Matej, mi te... Joj, što bih ja volila. Ja. Ćao, drugari. To sam vam vidio, nadam se da ste naučili. Mašo, znaš Matej, na što se ti ne vidiš tu čak? Dobro, evo može. Uroše, stani ovdje. Uroše. ponašajte se. Sada mi, Filipa, ja pričam. Moram s tobom. Neću više ni da igram s tobom. A nemoj, moraš lijepo, ne možeš se smeješ. Moraš se smeješ, se čekaj. Neću više. Denti, zatvor i plavi ključ, krećemo. Pa reče. Korak broj 1. Dendi, zatvor. Još me niste prijavili, što čekate? Ja? Ajde. Pa reci. Ti si ljubomor. Lepo, ajde lepo. Ti nisam kako ovo ti ne priči. Ovo je put. Martin. Čekaj. Sebe nek se raduje. Ajde vas moj, jes, prsten koji... Gledaš u mene. Ajde. O, nešto nije u redu. Filipa, šta je Mira? Mira i Filipa, Mira ide u školu. Šta je Mira? Ajde. Mira ide u školu, šta je Mira? Ajde, može. Čekaj, stani. U rečenici. Mira ide u školu. Matej! Ono se ne vidi. Ajde, tiši. Ajde. Da može? Ajde, 3-4 sat. Ajde. Drži koliko možeš, par sekundi, ajde. Pa nama, Matej, izdrži je samo par sekundi. Pa. Pa kako bi učario to ono? Ne, smijete, 3, ajde, gledaš u mene. Pa učitelju, kad god je prozovete na tablu, ona čuti... Kako tablu? Pa može i na tablu, nema veze. Ona čuti kao munija. Munija! Ajde, 3-4 sat. 3-4 sat. Ćao ljudi! Uroše, pa nemoj da... A dobro, ali lepo, 3-4 sat. 3-4 sat, kažemo ćao ljudi! Ajde. Kako se sad ovo ovdje stvorilo?
Ne, moramo da pozovemo Morganu. Samo more. Filipa kaže daj da pozovemo. Nije izgleda da se razmuti. Mnogo mutno, pomeri se da se razbistri. Ajde. Još jednom, ajde. 3-4 sad, ajde. Wow! A dalje? Odlično. Onda gdje se zavlaka. I samo kaži dobro, Mašo. Dobro. Maš, aj skloni se ti. Dobro. Ajde ti kad. Ja ću. Ajde. E pa hajde da nazdravimo sad i da... Proslavimo. Kaži na sebično. Vidimo, moći ovu bloper se ceo video, ajde. Šta? Nije tačno, baš si sebična i zla. Baš... Mama, okreni se čas, ajde ma. A uvijek kaže i zla, ajde. Nije tačno, baš si sebična. Budi ljud kao kaži joj. Nemoj. Mama, te. Ajde, tišina, nije tačno, baš si sebična. Nije tačno, baš si... Baš si sebična. Tišina, ajde. Tako je. Maša, koji je pravi, šta mislite? Koji je pravi, šta mislite? Ko je pravi, ko je... Odlično, još jednom smo mogla... I izvire na planini Švarcvaldu nema. Hajde, Matej! Izvire na planini Švarcvaldu. Hajde, bre, dete. Ćao! Matej, potrudi se. Filipa, jesi... Ajde, može. 3-4 sad. Ajde. Čekaj, Filipa, jesi li dobro? Filipa, jesi li... Ajde, da završimo. Filipa, jesi li dobro? Napuni usta. Mašo! Nismo ni krenuli. Čekaj, ajde. Kaži naravno, ništa ne brini. Naravno, ništa ne vidi. Ne brini, naravno ništa ne brini. Naravno. Tu blopers, ajde. Matije, sa njima ne ideš sam. Sa njima zajedno. Ajde. Kako idemo? 7-10. I šta ćemo sad?